Se osnovnoj školi Dragiša Luković Banac na uglednom času srpskog jezika. Razgovaramo sa Vladom, koji je osvojio srebrnu medalju na okružnom takmičenju. Kako se osjećaš posle ovog uspeha? Osjećam se odlično. Čuli smo da treniraš fudbal, a ne plivanje. Da li želiš da počneš da treniraš plivanje posle ovog uspeha? Želim da počnem da treniram plivanje. Šta ti se sviđa kod plivanja? Pa sviđa mi se da zadnjih 10 minuta skačemo sa skakonice. Kako su tvoji drugari primili vest o tvom uspehu? Bili su srećni, hteli su da se slikaju sa mnom. Dobro. Za školski sport Srbije, đak reporter Milan Tomić.